Buduće? Da, nisam mogla da spavat. A zašto nisi mogla spavat? Da, zato što nešto glava glasnije priča, ne čujem. Okej, pričat ću ga. Zašto sam nešto loše učinila? Što si to loše učinila? Neću ti reći. I tako je mama njemu ispričala. Aha, kužim. Vidiš? O, ti kužiš? Da, razmišljao ću mu reći, ali nećeš. Usudimo se reći. Koliko je sati? Ono beže, uskoro će 2. Ja se moram pripremiti za 2. Nešto. Treba nešto pripremiti. Vodi me u restoran. Onda se lijepo obuci. Doći će pa tebe s autom. Da. Ovo baš lijepo. Hvala, to mi je on kupio. Mislim da je to ne zaslužujem. Zašto? Pa ono što sam ti pričala. Samo ti što si tamo obavljala, a nešto sam pisala. Moram nešto pisati. Novu pjesmu pišem. Pa nastavim pisati novu pjesmu. I onda samo odluči da li ćeš mi reći. Nešto ti si predobar batler. Šta da obučem? Pa nema mene pitati. Pa recimo obučem neku haljinu. Nešto drugo, što imaš? Imam pun ormar. Malo. Evo, da skini to što nosiš pa ćemo ti zabrati odjeću. Okej. To ne smije staviti u ormar. Zašto? Neko mi da ne mećem u ormar. Dobro. I ajde probat nešto sam ti reći da je. Tu ogrlicu nikako ne mogu. Koju ovo? Da, to je muškasta. Ok, neću. Ovo sam niče nosila. Ovo neću. Ovo šal neću, nije hladno. Pa moj Bože, neću valjda ovo da nosim oko vrata. Ok, i ovo neću. Nešto da. Ok, ja te tu čekam, pa ćemo vidjeti kako pismo. Ok, prvo ću tu neku. Kažem, kako je to. Ovo ti čak dobro. Dobro, malo drugo. To mi je kostum za maškare. Obuci ti ga. To je načas. A samo posmijem to da sam maškare. Okej. Ne baš ne maškare.
Классно. Что мне его не идет? Мне нужно. Я могу делать как-нибудь. Что ты говоришь? О, хвала ты. Он до самой киношки. Я совсем подавлю. Ему нормально. Не знаю. Я не знаю. Ладно, пошли. Ладно. Я сначала так вот. Угу. Аида. Ты честно? Поймешь ли, оказывается, уж. Ты самих убрала. Окей, я найду. Видели, что ты спать? Да, мачка молодец. Молодец? Супер, я я хвала. Начинаю что-то ощущать так мира. И он молится больше показать. За что радишь? Что ты радишь там мою кухню? Ради мужа? Давай, что ты радишь? Да ради вечеру. Окей. Потом нас не забарабала, но он что саму свои спрятала. А? Может, к ним не можем торать? Да, нечем торать. Со соседом поговорим, то будем как и говорим.